Zovem se Lara. Imam 22 godine i živim u malom stanu u Novom Sadu, koji delim sa svojim najboljim prijateljem Nemanjom. Preselili smo se ovde iz malog mesta kod Fruške gore sa jednim ciljem, da uspemo. Nemanja je 4 godine stariji, student poslednje godine ekonomskog fakulteta. Ja sam tek počela da studiram novinarstvo. Naš stan nije luksuzan, ali ima dušu, tu je sve što nam treba, i nada, i snovi koje smo doneli iz svog malog kraja. Međutim, nije sve išlo glatko. Nemanja je radio u maloj firmi, ali je posle nekoliko meseci ostao bez posla jer su počeli otpuštanja. Ja bez iskustva nisam mogla da nađem posao i svakodnevno smo se borili da ostanemo na nogama. Potom je sve krenulo nizbrdo, Nemanja je izgubio devojku Milicu, rekla mu je da se promenio, da je samo tužan i zabrinut, da više nije onaj veseli momak koga je znala. Ja sam ostala jedina koja je stala uz njega dok je klizio u tamu bez nade koju sam svaki dan pokušavala da mu vratim. Sećam se kako sam ustajala ranije da mu spremim doručak, puštala mu omiljene pesme i ostavljala poruke na frižideru. Danas si jaka, iako sunce ne vidiš, pisala sam, nadajući se da će bar malo ublažiti tu težinu koja ga savladava. Jedne večeri, vratio se kući tužan i tih, sedeo je na staroj sofi i gledao u prazno. Prišla sam mu, položila glavu na njegovo rame i rekoh da može da plače, sve šta ga muči. Suze koje je krio slomile su mi srce. Osjećam se kao ništa. Izgubio sam posao, Milicu i sad i tebe razočaravam, priznao je tiho Nemanja. Tada sam znala da moram biti više od prijatelja, moram biti njegova snaga, čak i ako to znači deliti njegovu bol. Tog dana, nešto se promenilo. Nemanja, koji nije umeo ni jaje da skuva, postao je gospodar naše male kuhinje u stanu na klisuri. Pravio je čudne kombinacije, testenine sa sardinom i bananom, pirinač sa kafom, i ja sam se smejala do suza. Videla sam kako se u njemu nešto budi, kako polako izlazi iz tame. Njegovo staro majiće, natopljeno znojem, pregrljavalo je mišiće koje ranije nisam ni primećivala. Jednog popodneva, dok je popravljao vrata od ormara, stajao je u rastrzanoj majici i pantalonama s džepovima prepunim alata. Bio je divlji i nekontrolisan, kao zver koja ponovo uči da bude jača. Kasno uveče smo sedeli na toj sofi, koja je slušala naše razgovore, smeh i svađe. Na televizoru je tekao film, ali mi nismo obraćali pažnju. Ja sam mu donela čaj od kamilice, da umiri bar malo tu težinu. Kada smo se ruke dodirnule dok smo primali šolje, osjetila sam struju, brzo sam povukla ruku, kao da sam se opekla, ali znali smo oboje da se nešto menja. Mogu li da te nešto pitam, drhtavim glasom sam izustila. Njegovo ćutanje bilo je odgovor. To je u vezi sa Milicom, da li misliš na nju stalno, pauza. On tiho reče da ne osjeća žaljenje, već tihi bes, zbog toga što ga je ostavila kada je bilo teško, kao da je bio samo privremena uverljivost. Možda mi je samo pokazala kakva stvarno jeste, dodade s bolom u glasu. Nisam siguran da sam se ja prvi umorio od nje, ali ponekad mi se čini da jesam. Njegove reči me pogodije jače nego što sam očekivala. Priznao je da je možda više voleo ideju koju je imao o njoj, nego stvarnu ženu sa svim njenim strahovima i bežanjima. Jesi li se ikada umorila da nosiš moje breme, upitao me je tiho. Umoriti se od tebe. To bi bilo kao umoriti se da dišem, Nemanja. Nije to izbor, već instinkt, odgovorila sam iskreno, a u tom trenutku je nevidljiva granica između nas počela da nestaje. Tog večera, u malom stanu pod svetlom lampe, više nije bilo ničega osim nas dvoje. Osjećala sam čvor u grlu i znala sam da će sve što dolazi biti drugačije od svega do sada. Nemanja je odjednom ustao, rekao je, treba mi vazduh, i počeo nervozno da luta po sobi, kao da je u kavezu. Ovaj stan ponekad deluje kao zatvor, rekao je, udarajući pesnicom u grudi s tolikom snagom da sam osjetila drhtanje u svom telu. Znala sam da u njemu gori nešto što se ne može lako smiriti. Šta ako pronađemo mesto gde možeš da isprazniš tu energiju? Negde gde niko neće suditi, tiho sam predložila. On je bio zbunjen, nije imao članstvo u teretani, ni sportski klub. A šta ako je to stari šupalj na kraju hodnika? Onaj koji skoro i ne koristimo, pokazala sam na ključeve koji su visili na vratima. Tu možeš da zaključaš sve svoje brige.
Niko neće smetati. Nemanja je gledao u mene, njegove oči pune sumnje i neizvesnosti. Ruka mu je nevoljno zahvatila taj stari rđavi ključ, a njegov dodir bio je topao i istovremeno mi je prolazio hladan mravinjak niz leđa. Laro, prošaptao je moje ime kao upozorenje. Samo da znaš, ovo je samo za olakšanje. Ne, nasmejala sam se slabo, iako mi je u grlu stajalo mnogo reči. To je naša tajna. Uzmeš breme i izađeš lakši. Ništa više. Otpor u njegovim očima polako je nestajao. Zategnuo je moju ruku i privukao me sebi. Nije bilo samo bratsko saosjećanje, bilo je tu i nečeg drugog, nečeg što nisam umela da imenujem. Kada je njegova ruka polako krenula prema mom vratu, zašaptao je, ne znam da li mogu. Znam, odgovorila sam, okrećući ključ u dlanu dok nam se prsti odvajali. Samo pokušaj. Ja sam tu. Postojaću. Njegove oči su tražile posljednju garanciju u mom pogledu. Moje telo više nije bilo moje, drhtala sam od očekivanja i nečeg zabranjenog što se iznenadno rodilo između nas. Zaključao je vrata šupe iza sebe. Čula sam njegovo teško disanje kroz tanku drvenu zidinu. Moje ruke su trnule, a krv je ludo lelujala u ušima. On je bio zver koja je čitavo vrijeme bila zarobljena unutra, a ja sam stajala u mraku, čekajući njegov urlik. Ali zvuk koji je izašao nije bio ljudski, bio je to dubok, prigušen krik bola i frustracije koji je kao da je cepao vazduh. Pritisnula sam čelo uz hladnu zidinu i osjetila kako se cela zgrada trese od njegove patnje. Moje telo je odgovaralo tihim, vlažnim odjekom između nogu. Bila sam budna, gladna nečega što nisam mogla ni da imenujem. I onda sam otvorila vrata i ušla u mali, mračni prostor pun prašine i stabala tuje. U sredini je stajao Nemanja, ruke su mu bile stegnute, ramena su mu se dizala i padala u ritmu teškog disanja. Nije me primetio, izgubljen u svom unutrašnjem vihoru emocija. Zatvorila sam vrata i zaključala nas u našem svetom mestu bola i preporoda. U trenutku kada sam to uradila, Nemanja se okrenuo. Njegove oči bile su pune straha i iznenađenja, kao da me je uhvatio na delu. Laro, idi, zašaptao je s napetom tugom u glasu, koji je zvučao kao tihi bez pomešan sa očajanjem. A ja nisam htjela da idem. Ne sada kada sam vidjela koliko je ranjiv, koliko duboko je pao u tamu koju je pokušavao da sakrije od sveta i od mene. Polako sam mu prilazila korak po korak, kao da se približavam divljoj zveri koja je ranjena, ali i dalje opasna. Šapnula sam mu tiho, iako je u meni besneo olujni vihor osjećanja, možemo ostati sami ovde. Možemo sve prebroditi ako budemo iskreni. Njegove oči su se spustile tamo gde su nam se tela dodirivala. Disao je brže, a kada sam povela njegovu ruku ispod šorci, osjetila sam kako mi se prsti čvrsto stižu oko dlanu. To je bio trenutak kada se predao i istovremeno borio s onim što se dešavalo. Bio je to trenutak kada su sve barijere pale. Naši su se svetovi spojili, nije bilo nežnosti iz filmova, već sirove, surove potrebe, vlasništva i priznanja za bol koji smo nosili. Svaki dodir, svaki poljubac bio je kao tihi krik, tu sam, još uvek postojim. Nemanja je plakao. Tihe suze su mu tekle niz obraze i smočile mi vrat, a ja sam ih upijala, držeći mu lice u svojim dlanovima kao da želim da pretvorim njegovu bol u snagu. Kada je dostigao vrhunac svoje unutrašnje oluje, ispustio je glasni vrisak koji mi je tresao telo i naterao komšije da kucaju na zidove tražeći mir. Ali meni nije bilo stalo. Bilo je to više od fizičkog oslobođenja, to je bio eksplozija bola, frustracije i nade da će sutra biti bolje. Kada je sve prošlo, Nemanja je polako vratio ključ iz moje ruke i stao po strani, oči pune stida i neizvesnosti. Vidjela sam kako u njegovoj duši niče novi sloj ranjivosti koju nikada ranije nisam vidjela. Ovaj stan je sada bojno polje, šapnuo je gledajući oko nas razbacanu odeću i kapi znoja na betonskom podu. Ovo je naša zona, Nemanja. Ovde smo iskreni. Ovde možemo da se povredimo i oporavimo. A ja ću biti tu s tobom, bez obzira na sve, obećala sam, iako nisam znala kuda će nas ovaj novi odnos odvesti. Tog trenutka više nije bilo nazad. Ali, upravo kada sam pomislila da smo pronašli mir, nešto je potreslo naš svijet i stavilo nas na ispit,
nešto što nisam mogla ni da zamislim. Nedelja u Novom Sadu je bila topla, gotovo letnja, i ja sam nosila laku plavu haljinu od šifona koja je nežno pratila svaki moj korak. Na nogama su mi bile sandale sa tankim kaiševima, a oko vrata srebrna ogrlica sa sitnim priveskom u obliku ključa, poklon od Nemanje, koji je sada dobio posebno značenje. Na ruci mi je nežno ležao sat s kožnim kaišem, a kosa mi je bila labavo spletena, ostavljajući nekoliko pramena da mi okrepe lice. Nemanja je bio u kuhinji, u svom starom, blago izbledelom majicom koja mu je pregrljavala ramena i pantalonama koje su nekada bile predugo, ali sada su mu savršeno prilazile, kao da je upravo našao svoj stil. U ruci je držao kašiku i mešao neku smesu, dok je sa smeškom pokušavao da napravi nešto što je nazvao pirinač sa šunkom i senfom. Da, znam, zvučalo je kao katastrofa, ali njegova upornost mi je bila simpatična. Laro, ako ovo preživimo, obećavam da ću ti skuvati nešto normalno, rekao je, a ja sam ga samo odgurnula lagano i nasmejala se. Pa dobro, majstore kuhinje, da vidimo šta si nam spremio. I dok je on sa smeškom služio taj čudan obrok, ja sam posmatrala kako se njegove oči sjaje nečim što davno nisam videla, nada, ali i nešto još dublje, nešto što se nije moglo imenovati rečima. Bio je to pogled čoveka koji je ponovo učio da veruje. Tog popodneva, na kafi u obližnjem kafiću Mali Brod, sedeli smo kraj velikog prozora i posmatrali ljude koji su žurili ulicom, dok je vetar lagano igrao sa lišćem stabala platana. Nemanja je nosio farmerke koje su mu savršeno pristajale i belu košulju s otvorenim prvim dugmetom, kao da je želeo da pokaže da je spreman za nove početke. Laro, počeo je dok je igrao s kašičicom u šolji, razmišljam o svemu što se desilo, o Milici, o meni, o nama. Ne znam da li sam spreman da se potpuno otvorim, da budem iskren do kraja. Osjetila sam kako mi srce zaigra i kao da mi je neko tiho prošaptao, sada je trenutak, nisam htjela da ga pritiskam, ali ni da ga pustim da se udalji. Nemanja, rekoh tiho, stavljajući mu ruku preko njegove, iskrenost nije laka. Ali ako želiš da zaista krenemo napred, moramo biti u tome zajedno. Ja ću biti tu bez obzira na sve. On je podigao pogled i u njegovim očima ugledala sam mešavinu straha i želje, kao da je na ivici nekog velikog koraka. Znaš, dodao je sa osmehom koji je bio više šala nego stvarna radost, kada bih znao da će mi se život pretvoriti u kulinarski eksperiment, možda bih se prijavio za neki kulinarski šou. Smejala sam se, ali u sebi sam znala da je ovaj naš zajednički put daleko od lakog. Ipak, bilo je nešto uzbudljivo u tome da krenemo zajedno kroz neizvesnost. Kasnije tog dana, kad smo se vratili u naš mali stan na periferiji grada, osjetila sam kako mi srce brže kuca dok sam gledala Nemanju kako pažljivo postavlja stolnjak na sto. Njegova koža je bila blago sjajna od napora, a pogled mu je bio pun odlučnosti. Laro, rekao je, danas sam dobio poruku. Od Milice. Tišina koja je pala bila je teška kao olovo. Ispred mene je stajao čovek koji je nosio teret prošlosti, ali i neku novu borbu koju nisam mogla da ignorišem. Šta je napisala, upitala sam, iako sam se bojala odgovora. On je duboko udahnuo i tiho rekao, želi da razgovara, da ispravi sve što je pokvarila. Kaže da žali zbog svega. Setila sam se svih onih noći kada sam gledala kako se Nemanja bori sa svojim demonima, kako se trudi da ostane na nogama. Sada je taj stari bol ponovo dočekao na vrata. Moramo da odlučimo šta ćemo sa tim, rekoh mu ozbiljno, ali zapamti, nismo sami u ovome. Nemanja je klimnuo glavom, ali u njegovim očima je bila borba kao da se sa samim sobom nadmeće. Dok sam ga gledala, znala sam da je naša priča tek počela, ali i da će sljedeći dan doneti novu neizvesnost koju ćemo morati da prevaziđemo. Ali nisam slutila kako će se ta neizvesnost ubrzo pretvoriti u pravu oluju. Veče je polako padalo na Novi Sad, ulice su se praznile, a svetla su se palili u prozorima naših suseda. Ja sam stajala ispred ogledala u maloj sobi, koja je služila kao naša spavaća, oblačeći crvenu svilenu košulju s tankim koprenim trakama koje su se lagano preklapale preko grudi. Njene rukave su nežno padale preko mojih ruku, otkrivajući delikatnu kožu i vraćale neke davno zaboravljene osjećaje. Na nogama su mi bile crne čizmice sa visokim potpeticama koje su odzvanjale po drvenom podu svakim mojim korakom, dodajući ritam večeri koja je tek počinjala.
Oko vrata sam nosila srebrni lanac s malim priveskom u obliku mesečevog srpa, poklon od Nemanje na jedan od onih dana kada smo oboje bili na ivici. Nemanja je sedeo na staroj stolariji u uglu, obučen u tamno plavu majicu i farmerke, sa rastrzanim cipelama koje je kupio na pijaci jer nije imao više izbora. Njegova kosa je bila malo neuredna, kao da je ceo dan proveo u borbi sa mislima koje ga nisu htele napustiti. Očigledno, ta borba je bila mnogo teža nego što je hteo da prizna. Sedeo je gledajući u prazno, dok je u rukama držao svoj telefon. Prstima je lagano klizao po ekranu, kao da traži odgovore u porukama koje su mu stizale od Milice. U tom trenutku osjećala sam kako se između nas stvara nepremostiva barijera, ne od reči, već od tišine koja je težila više od svega što smo do sada prošli. Znaš li, rekao je tiho, kada sam pomislio da smo krenuli napred, mislio sam da će sve biti lakše. Ali sada... Sve se vraća kao talas koji me prevali. Prišla sam mu i lagano položila ruku na njegovo rame. Njegovo telo se malo treslo, kao da je težina prošlosti bila prevelika i za njega i za mene. Moramo da pronađemo način da te talase ukrotimo, Nemanja, šapnula sam mu u uvo. Ne možeš se boriti sam. On je podigao glavu, pogled mu je bio mračno ozbiljan, ali u tom trenutku video sam i tu sitnu iskru koja je značila da još nije odustao. Možda nam treba nešto što nije samo razgovor, rekao je iznenada istakavši prste kao da se sprema za nešto veliko, nešto što će mi pomoći da izbacim cijelu tu tenziju iz sebe. Nasmejala sam se, jer sam znala šta misli. Pa, ako misliš na fudbalski teren, ne znam da li ću te pratiti, rekla sam šalajući se. Ali ako želiš, mogu da ti napravim prostor ovde u stanu da isprazniš sve to. Ne, rekao je ozbiljno, potrebno mi je nešto više od toga. Mesto gde mogu da budem sasvim sam, gde ne moram da se pretvaram da je sve u redu. Podigla sam pogled i ugledala stara vrata na kraju hodnika, ona koje smo retko otvarali, skladište puno prašine i uspomena. Šta ako pokušamo tamo, predložila sam. Možda ti to mesto bude uteha. Nemanja je zazurio, pa se nasmejao tiho. Ti stvarno imaš odgovor za sve, Laro. Ja sam tvoj najveći fan. Dok sam ga gledala kako ustaje i korača prema tim starim vratima, osjećala sam kako mi srce lupa sve jače. Bio je to trenutak kada smo oboje znali da se nešto veliko dešava, nešto što će promeniti naš odnos i možda nas oboje. Kada je vrata otvorilo, pala je tama, ali i osjećaj slobode. U tom mraku, između prašine i starih drvenih ploča, Nemanja je našao mesto gde je mogao da se suoči sa svojim strahom. Dok sam ga posmatrala kako zatvara vrata iza sebe, osjetila sam kako mi ruke lagano driblaju po telu, kao da se pripremam za ono što nas čeka. Znala sam da više nema nazad. Ali, baš u tom trenutku, telefon je počeo da zvoni. Bio je to broj koji sam najmanje želela da vidim, Milica. Sve se odjednom zamrzlo. Svetlo u dnevnoj sobi bilo je prigušeno, bacajući mekane senke po zidovima koji su čuvali naše tajne. Ja sam stajala kod prozora u dugačkoj crnoj haljini od tanke svile, koja je lagano obavijala moje telo, otkrivajući samo dovoljno da izazove maštu, ali nedovoljno da pređe granicu. Na nogama su mi bile visoke crne čizme s tankom potpeticom, koje su dodavale određenu draž i snagu mom izgledu. Oko vrata mi je visela masivna srebrna ogrlica u obliku krsta, poklon od bake, koji je za mene imao posebnu težinu. Kosu sam nosila rastrzanu, sa nekoliko pramena koje su padala preko lica, kao da su tajno želela da sakriju ono što se dešava unutra. Nemanja je stajao na sredini prostorije, u svojoj staroj kožnoj jakni i farmerkama koje su mu bile malo široke, ali mu je to dajalo neku neformalnost koja mu je sada bila svojstvena. Njegove ruke su bile u džepovima, ali oči su mu brižno pratile svaki moj pokret, kao da je tražio odgovore u mojoj tišini. Telefon je ponovo zvonio. Ja sam duboko udahnula, osjećajući kako mi srce lupa kao da želi da se probije iz grudi. Uzela sam u ruku uređaj i pogledala broj, bila je to Milica. Zar je to stvarno neophodno, upitala sam tiho, gledajući Nemanju, čije su oči bile pune neizvesnosti i borbe. Ne znam, odgovorio je, ali moramo se suočiti s tim. Pritisla sam zeleno dugme i povukla telefon prema uhu. Glas s druge strane bio je nežan, ali ispunjen tugom. Nemanja, moramo da razgovaramo, rekla je Milica,
znam da sam napravila greške, ali želim da pokušamo ponovo. U tom trenutku, Nemanja se približio, stavio ruku na moje rame i pogled mu je bio pun odlučnosti. Laro, ovo je trenutak kad moramo biti jaki. Ne samo za nas, već i za onoga ko je bio deo njegove prošlosti. Možda je vrijeme da otvorimo ta vrata, da vidimo šta nas čeka s druge strane, rekao je tiho. Osjetila sam kako mi se koža nabija na rukama, ali i kako neka neobjašnjiva snaga teče kroz mene. Pritisnula sam ruku na njegovu, osjećajući toplinu koja me je hladila. Dobro, rekoh, hajde da vidimo šta je to što ne možemo više da izbjegavamo. Zatim sam otišla do vrata skladišta. Ruka mi je drhtala dok sam okretala stari rđavi ključ u bravi. Vrata su se otvorila s tihim škrgutom, otkrivajući mrak ispunjen prašinom i starim stvarima koje su godinama bile zaboravljene. Ušli smo unutra, a vazduh je bio gust i težak, kao da je čuvao sve naše strahove i tajne. Nemanja je duboko udahnuo, a ja sam osjetila kako mi se srce stiska od napetosti. Ovo je naše mesto, rekao je, ovdje možemo da budemo iskreni, bez straha. Korak po korak, zaglavili smo se u tom prostoru, daleko od sveta i osuđivanja. Naše senke su se sjedinjavale na zidovima, a vazduh je bio ispunjen tihim uzdahom i nečim što se nije moglo imenovati. Kada je Nemanja spustio ruku na moju, osjetila sam električni udar koji je prošao kroz mene. Njegove oči su bile pune borbe i želje, ali i straha od onoga što dolazi. Tada sam znala da ovaj trenutak menja sve. Ali baš kada smo pomislili da smo našli mir, čula se još jedna poruka na telefonu. I ona nije bila od Milice. Bio je to broj koji nisam očekivala i koji je mogao sve uništiti. Iznenada sam osjetila hladan dah na vratu, kao da me neko tiho posmatra iz senke. Stojala sam u našem malom stanu u Zmajijovinoj ulici, obučena u crvenu satensku košulju koja je nežno obavijala moje obline, dok su mi tanke crne čarape nežno milovale noge u crnim salonkama sa višim potpeticama. Oko vrata sam nosila jednostavnu zlatnu ogrlicu sa malim priveskom u obliku srca, koji je tiho zveckao dok sam se kretala kroz sobu. Kose mi je bile rastrzane, ali upravo je ta nepretencioznost dodavala neku misteriju mom izrazu. Nemanja je sedeo na staroj sofi, obučen u tamno sivu majicu i farmerke, sa rukama prekrštenim na grudima. Njegove oči su bile pune sumnje i neizvesnosti, dok je držao u ruci telefon sa nepoznatim brojem koji je upravo pozvao. Ko je to, upitala sam dok mi je srce lupalo kao ludo. Ne znam, odgovorio je tiho, ali osjećam da je to nešto važno. Pogledala sam ga i vidjela da u njegovim očima pleše strah, ali i odlučnost da se suoči sa tim što god da je. Telefon je ponovo zazvonio. Nemanja je duboko udahnuo, pritisnuo zeleno dugme i prislonio ga uz uho. Zdravo, rekao je, ali glas sa druge strane bio je hladan i bezličan. Nemanja, vreme je da znaš istinu, reče tajanstveni glas, ništa više neće biti isto. Telefon je puknuo u tišini. Nemanja je spustio uređaj i pogledao me sa očima koje su bile kao da su vidjele nešto što nije mogao da objasni. Šta to znači, upitala sam, pokušavajući da prikrijem strah koji mi je rastao u grudima. Ne znam, ali moramo da otkrijemo, odgovorio je, ustadajući i krenuvši ka vratima skladišta, tamo gdje smo pronašli mir, možda ćemo pronaći i odgovore. Pratila sam ga korak po korak, osjećajući kako mi se svako vlakno na telu diže od neizvesnosti i uzbuđenja. Dok smo ulazili u mračni prostor skladišta, osjetila sam kako nam se vrijeme usporava, a vazduh postaje gust od tajni koje su čekale da budu otkrivene. Nemanja je prišao jednom starom drvenom sanduku i pažljivo otvorio poklopac. Unutra su ležali stari dokumenti, fotografije i pisma koja su kao da su nosila težinu prošlosti. Ovo je nešto što si krio od mene, upitala sam, uzbuđena i uplašena u isto vrijeme. On je klimnuo glavom i duboko uzdahnuo. Da, ali nisam znao kako da ti kažem. Sada je vrijeme da se sve ispriča, šapnuo je. Dok smo zajedno listali te stare papire, osjećala sam kako nam se sudbina isprepliće još više, kao da smo ušli u lavirint iz kojeg nema bekstva. I upravo kada smo mislili da smo našli sve odgovore, vrata skladišta su se odjednom zatriskala i neko je stajao u mraku, čekajući da nam otkrije nešto što će promijeniti sve što smo znali. Tišina u skladištu bila je toliko gusta da smo mogli da čujemo samo svoje disanje.
Svetlo iz jedine sijalice visilo je na žici, bacajući duge senke koje su se igrale po zidovima prepunim prašine i starih predmeta. Ja sam stajala u crnoj haljini od satena, koja je lagano pratila svaku moju krivu, a tanke naramenice su mi nežno otkrivale ramena i delikatan vrat. Na nogama su mi bile crne salonke sa tankim kaiševima, koje su dodavale određenu istovremenu eleganciju i smelost. Kosa mi je bila rastrzana, sa nekoliko pramena koje su padala preko lica, dajući mi misteriozan izgled. Nemanja je stajao pored mene, obučen u tamno-plavu košulju koja je nežno pregrljavala njegova ramena i farmerke koje su mu savršeno pristajale. Njegove ruke su bile stisnute u pesnice, kao da je spreman da se bori sa svim onim što će nam se sada otkriti. Iz mraka se polako pojavio čovek u tamnom kaputu, sa licem delimično sakrivenim kapuljačom. Njegove oči su bile oštre kao čekić, a glas mu je bio dubok i punjen značenjem. Dugo vas pratim, rekao je tiho, i znam sve o vašem malom ratu. Nemanja je koraknuo napred, ali ja sam ga uhvatila za ruku, pokušavajući da ga smirim. Ko ste vi, upitala sam, pokušavajući da sakrijem strah koji mi je rastao u grudima. Zovem se Milan, odgovorio je, i došao sam da vam pomognem ili vas upozorim. Nemanja i ja smo se pogledali, osjećajući kako nam srca lupaju u istom ritmu, kao da smo spremni da se upustimo u nešto što će nam promeniti život. Milan je polako izvadio iz džepa staru kutiju, ispunjenu fotografijama i papirima koji su otkrivali nešto što smo do sada samo naslućivali, tajne iz njegove prošlosti koje su mogle da unište sve što smo gradili. Ovo je samo početak, rekao je Milan, bacajući nam pogled koji je obećavao i opasnost i nadu. Osjetila sam kako mi se telo napinje od napetosti, dok je Nemanja stisnuo moju ruku jače nego ikada ranije. Tada sam znala, naše živote više ništa neće biti isto. Izašao je iz senke kao da je oduvek bio deo tog mračnog skladišta, a njegov pogled mi je probadao dušu kao oštar mraz zimi. Milan, čovek sa očima koje su krili bezbroj tajni, stajao je ispred nas sa kutijom koja je nosila težinu prošlosti. Njegov glas, dubok i hladan, odjeknuo je u tišini. Ovo što imate ovde nije samo prošlost, Laro. To je ključ koji može otvoriti vrata koja nikada nisu trebala biti otvorena. Osjetila sam kako mi srce lupa kao da želi da iskoči iz grudi, dok mi je ruka drhtala u Nemanjinom čvrstom stisku. Nemanja je stajao kraj mene, kao stena, ali i on je bio pod utiskom onoga što smo upravo saznali. Šta želiš od nas, upitao je on, glas mu je bio nizak, ali čvrst. Milan je polako otvorio kutiju i izvukao fotografije koje su bile izbrisane vremenom, ali ne iz sećanja. Na jednoj od njih bio je mladi čovek, nasmejan, ali sa očima koje su krili bol. Ovo je tvoj otac, Nemanja, rekao je tiho. I ova priča nije završena. Ti nosiš teret koji nisi ni svestan. Dok sam gledala u tu fotografiju, osjećala sam kako se zidovi naše sigurnosti ruše. U tom trenutku, sve što smo znali o Nemanjinoj prošlosti počelo je da se raspada kao kula od karata. Zašto nam sada to govoriš, upitala sam, dok mi je glas drhtao od neizvesnosti. Zato što ste na ivici da napravite grešku koja može sve da uništi, odgovorio je Milan. Postoje ljudi koji ne žele da se istina sazna, i oni će učiniti sve da vas spreče. Nemanja je pogledao u mene, a u njegovim očima video sam borbu između straha i odlučnosti. Moramo znati sve, rekao je tiho. Bez obzira na cenu. U tom trenutku, vrata skladišta su se odjednom zaškrgutala i za njima se pojavila senka koja je obećavala opasnost. Čini mi se da nismo sami, prošaptala sam, osjećajući kako mi krv zaledi u žilama. Milan je brzo zatvorio kutiju i okrenuo se prema vratima. Vreme je da se suočimo sa prošlošću, bilo da nam se sviđa ili ne. Naši životi su se upravo okrenuli za 180 stepeni, i nismo znali da li će nas ovaj put dovesti do spasenja ili propasti. Ali jedno je bilo sigurno, više nismo mogli da bežimo od onoga što nas je čekalo u mraku. Senke su se uvećavale dok je vrata skladišta polako otvarao neko nepoznat. Ja sam stajala u tamnoj haljini od svile, koja je lagano pratila krivine mog tela, otkrivajući samo delove kože koji su kao da su šaputali o tajnama koje nosim. Na nogama su mi bile crne salonke sa visokim potpeticama, koje su odzvanjale po betonskom podu svakim korakom. Kosa mi je bila rastrzana, a oči pune odlučnosti i straha u isto vreme.
Nemanja je stajao pored mene, u kožnoj jakni i farmerkama, spreman da se suoči sa svim što dolazi. Njegove ruke su bile stisnute u pesnice, a pogled oštar kao čekić. Iz mraka je izašao čovek sa oštrim crtama lica i hladnim pogledom. Zovem se Milan, rekao je, i došao sam da vam kažem istinu koju ste dugo izbegavali. Pogledala sam Nemanju, koji je ovog puta bio spreman da prihvati sve što dolazi. Šta je to, upitala sam drhtavim glasom. Milan je polako otvorio kutiju u kojoj su se nalazile fotografije i dokumenti. Ovo je tvoja prošlost, Nemanja. I ovo je ono što će promeniti sve. Dok smo gledali te stare fotografije, osjetila sam kako nam se svet ruši. U jednoj od njih bio je mladi čovek sa osmehom koji nije dosegao oči, a u drugom pismu pisalo je nešto što nisam mogla da razumem, ali sam osjetila njegovu težinu. Postoje ljudi koji ne žele da ova istina izađe na videlo, upozorio je Milan, i oni će učiniti sve da vas spreče. U tom trenutku vrata su se naglo zatvorila iza nas, a mrak je postao gušći. Srce mi je lupalo kao nikada pre, dok sam osjetila ruku Nemanje kako se čvrsto stiska oko moje. Spremna si, upitao me je tiho, a ja sam znala da je ovo trenutak koji će odrediti našu budućnost. Dok smo se spremali da se suočimo sa onovremenom senkom koja nas je opkolila, znala sam da više nema povratka. Naš život se upravo menjao zauvek. Sunce je polako zalazilo iza brda Fruške gore, a ja sam stajala na terasi našeg malog stana u Petrovaradinu, obučena u tamnoplavu haljinu od svile koja je nežno prelazila preko mojih bedara, ostavljajući dovoljno prostora da vetar igra sa tkaninom. Na nogama su mi bile tanke crne sandale sa visokom potpeticom, a oko vrata sam nosila srebrnu ogrlicu sa sitnim priveskom u obliku ključa. Kosu sam imala rastrzanu, sa nekoliko pramena koja su mi padala preko lica, dodajući mi neponovljivu misteriju. Nemanja je stajao pored mene, u beloj košulji i tamnim farmerkama, gledajući u daljinu sa izrazom koji je govorio više nego reči. Njegove ruke su bile nežno složene jedna na drugu, a pogled mu je bio ispunjen novootvorenom odlučnošću. Laro, rekao je tiho, sve što smo prošli dovelo nas je ovde. Ali znaš li šta me najviše plaši? Da će sve ovo biti uzaludno ako ne budemo spremni da se borimo za ono što želimo. Osjetila sam kako mi srce zaigra, a ruku mi je obuzeo blagi trepet. Približila sam mu se i položila ruku na njegovu. Nemanja, nismo sami. Zajedno možemo sve. Ovo je samo početak naše priče, i šta god da dođe, ja ću biti tu. On me je pogledao s nežnošću koju nikada ranije nisam videla, a zatim je uhvatio moju ruku i lagano je poljubio. Tiho je uzdahnuo. Znam, Laro. Znam da sa tobom mogu sve da izdržim. Ali baš u tom trenutku, zvuk telefona koji je odzvanjao kroz stan prekinuo je naš trenutak. Bio je to poziv koji nismo očekivali. Ja sam uzela uređaj u ruku, a ekran je pokazao nepoznati broj. Ko sada, upitala sam dok je Nemanja prišao uznemiren. Ne znam, odgovorio je, ali osjećam da se nešto veliko opet dešava. Dok sam odgovarala na poziv, osjetila sam kako nam se život ponovo menja. Bila je to poruka koja je obećavala novu tajnu, novi izazov i možda i novu opasnost. Naš put još nije završen. Naprotiv, tek sada počinje prava bitka za našu budućnost. Noć je polako sela nad Novim Sadom, dok su svetla grada treptala kao zvezde u mraku. Ja sam stajala na balkonu našeg malog stana, obučena u crvenu satensku haljinu koja je nežno pregrljavala moje obline, otkrivajući delikatne linije vrata i ramena. Tanke naramenice su se lagano ljuljale svakim mojim pokretom, a noge su mi bile obujmljene u crne čarape sa diskretnim uzorkom, dok su mi visoke salonke sa tankom potpeticom dodavale eleganciju i snagu. Oko vrata mi je ležala ogrlica sa priveskom u obliku ključa, simbol onoga što smo zajedno otključali, ali i onoga što nas još čeka. Unutra, Nemanja je stajao pored starog prozora, obučen u belu košulju i tamne pantalone, sa rukama prekrštenim na grudima i pogledom koji je odražavao svu težinu odluka koje smo morali doneti. Njegova koža bila je blago sjajna od napetosti, a svaki njegov dah kao da je tražio olakšanje koje još nije stiglo. Laro, reče tiho, ovaj ključ više nije samo simbol naših strahova i prošlosti. On je putokaz ka nečemu što tek treba da se desi. Put kojim ćemo krenuti zajedno, ili ćemo se izgubiti.
Osjetila sam kako mi se srce steglo, ali i kako mi se u grudima rađa neka nova snaga, neka odlučnost koja nas je vodila kroz sve ove bure. Znam, odgovorih sa osmehom koji je bio više izazov nego uteha. Bez obzira na to šta nas čeka, krenut ćemo tim putem zajedno. Neću te ostaviti ni za trenutak. Njegove ruke su se polako spustile do mojih, obuhvatile me nežno, ali čvrsto, kao da je hteo da mi prenese celu svoju snagu. Osjetila sam kako naše duše postaju jedna, kako se sve sumnje i strahovi tope u jedan trenutak istine. Tada je telefon u sobi zazvonio. Oba smo se okrenuli ka njemu, znajući da je to poziv koji će nam promeniti sve. Ali ovog puta nismo se plašili. Kogod da je, spremni smo, rekoh sa odlučnošću koja je odjeknula u prostoriji. Dok sam uzimala telefon, osjećala sam kako se pred nama otvara nova glava naše priče, puna izazova, tajni, strasti i nade. A u meni se rađala nova Lara, žena koja je spremna da se bori, da voli i da nikada ne odustane. I tako, s ključem u ruci i Nemanjom pored, zakoračili smo u mrak, znajući da je svetlo naše zajedničke budućnosti upravo počelo da sija. Kraj, ali i početak nečeg mnogo većeg.